Zlatna grana srpske privrede moto je ovogodišnjeg sajma građevinarstva koji se otvara danas do 23. aprila. Novitete u građevinarstvu pokazat će 550 izlagača iz čak 30 zemalja. Koliko je važan taj sajam za srpsku privredu? Gde je srpsko građevinarstvo danas? Koliko je Neymara trenutno zaposleno na infrastrukturnim projektima? Hoće li se pokrenuti masovna stambena izgradnja, ali i o aktuelnim događajima na političkoj sceni Srbije? Razgovarat ćemo ovog jutra sa profesorom doktorom Zoranom Mihajlović. Ona je potpredsednica vlade Srbije, resorni ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Želimo dobro jutro i dobrodošlicu u ovaj program. Danas počinje sajam građevinarstva, vi ćete ga otvoriti, ali ne zamerite. Samo pre toga da prvo prokomentarišemo temu koja se nekako nametnula za Uskrs, a to je da ćete predložiti Air Srbiji da se ime Zdravka Čolića nađe na nekom novom avionu. Odakle ta ideja? Da li je to istinita informacija? Pa informacija je istinita. Pretpostavljam da smo svi mi nekada razmišljali o tome da budemo blizu Zdravka Čolića. On je prosto legenda i traje dugo i ja bih volala da isto toliko traje Air Srbija i to jeste predlog ministarstva da jedan od aviona nosi ime i Zdravka Čolića. Vi znate da za akciju Air Srbije, za koju mislim da je stvarno fantastična akcija gde pojedini avioni su dobili imena od Gorana Bregovića, Dejana Stankovića, Miki Manojlovića, naravno Novaka. Tako, i mislim da bi bilo lepo nekako logično bude Zdravko Čolić. I nadam se naravno da će Air Srbija to i prihvatiti, ali kažem, legenda koja traje i kada nešto tako traje, onda mi je logično da Air Srbija isto tako dugo traje i da evo nosi to ime. A kako ide ta procedura? Vi kao vlada? Pa ne, do sada je uvek, ne, Air Srbija je naravno ta koja odlučuje i donosi odluke, ali evo to je nekako se nametnulo. Moram da priznam da mi smo dobijali razne pisma kada smo pričali o Goranu Bregoviću, kada je Goran Bregović dobio ime na jedno, odnosno stavljeno njegovo ime na jedan od aviona, tog trenutka iza toga su počeli da nam dolaze pisma građana, zašto ne Zdravko Čolić. I onda smo mi razmišljali i rekli, evo mi ćemo uputiti inicijativu Air Srbiji, ne da zamolimo da razmisle o tome da ta akcija koja stvarno jeste dobra, evo da je produžimo i na ovaj način. Inače, što se avioline tiče za Njujork, kako se pokazalo, funkcioniše već neko vreme, čulo bi se da ima problema, bar u javnosti, kako to funkcioniše? Prvo, ja mislim da je to toliko važna linija, posle toliko godina ova vlada je uredila prvo sporazum sa Sjedinjenim Američkim Državama, nije to pitanje samo aviolinije, to je pitanje odnosa i to kako se gleda na Srbiju kada govorimo o jednoj takvoj direktnoj liniji, a što se tiče same Srbije, pored naravno tog političkog odnosa koji je značajan, jako je, mislim, važno što smo mi praktično jedina zemlja u regionu koja ima direktnu liniju za Sjedinjene Američke Države. To znači da svi drugi dolaze upravo u Beograd, na aerodrom Nikola Tesla i odatle idu za Njujork. I mislim da je to dobro, kao što se iskreno nadam da u narednom periodu ćemo imati direktnu liniju za Kinu. I uopšte, potpuno je drugačiji danas vazdušni saobraćaj Srbije nego što je bio pre 3, 4 ili 5 godina. Mi smo bili zemlja, nekako uvek zaboravljamo. Mislim da treba ponekad da se prisetimo i kako je izgledao JAT pre 5 godina i koliko nije bilo gotovo, neću reći ničega, ali nije bio razvijen ni jedan terminal na samom aerodromu Nikola Tesla. Nije postojala želja za nekim novim destinacijama. Od trenutka kada imamo Air Srbiju, tog trenutka se direktno podiže i sam aerodrom Nikola Tesla i to više nije pitanje srpskog aerodroma, to je pitanje regionalnog aerodroma. Dakle, aerodrom Nikola Tesla ima perspektivu koja je za narednih 10-20 godina pozitivna i mi želimo prosto to da iskoristimo. Mislim da je to dobro za celu zemlju. Deluje bar i na ovim snimcima, kao što vidimo ovde, kao za šminkanje mlade pred udaju. Dokle se stiglo se? Nije baš tako. Znate, kad kažete šminkanje mlade pred udaju, samo da ne bude zabune, često se čuje da koncesija znači privatizaciju. Dakle, koncesija na aerodromu Nikola Tesla nije privatizacija. Naša želja je da se aerodrom Nikola Tesla dalje razvija, pošto ima potencijal i svi podaci govore da ima ogroman potencijal i da za narednih 10-20 godina mi možemo da očekujemo 10 i 15 i više miliona putnika i u tom smislu mi moramo da obezbedimo dovoljno novca da se investira u jedan takav aerodrom. I zato se razmišlja o koncesiji, još uvek traje dakle postupak, mi smo ga produžili za neke dve nedelje, zato što svi oni koji su se javili u tom prvom predkvalifikacionom postupku su izrazili želju da pripreme, ali zaista svi, još kvalitetnije dokumentaciju i mi smo kao država to produžili desetak dana. Šta je naš cilj? Naš cilj je da
dobijemo na koncesiji onog partnera koji će biti spreman da ulaže upravo po onoj strategiji i planu koji daje država i koji će od aerodroma Nikola Tesla zajedno sa državom pomoći nam da ga podignemo, ono što sam rekla, najmanje regionalni aerodrom. Kakvi su rokovi sada za koncesiju? Pa prvo čekamo dakle, da se završi još ove dve nedelje koje smo produžili rok, zatim ćemo dobiti pretpostavljam kvalitetne i dobre predloge i onda polako krećemo u tu drugu fazu kvalifikacije gde se gledaju naravno i ekonomski, finansijski i svi drugi pokazatelji. Neko naše očekivanje jeste da u drugoj polovini godine ili eventualno u trećem kvartalu mi znamo kao država šta stoji ispred nas, da li se odlučujemo i da li su te ponude takve da država može da se odluči da krene u proces koncesije. Sajam se otvara danas, učešće više od 550 izlagača iz 30 zemalja. Vi otvarate sajam do pre neku godinu. Nekako naš utisak je bio da je glavni sajam jedino sajam automobila, da su svi ostali sajmovi nekako propratne, manifestacije ne toliko velike. Da li već imate utisak da se oporavlja srpsko građevinarstvo i da li je ovo jedan od dokaza, ovo ovako veliko učešće? Vi ste potpuno u pravu, upravo to. Gotovo se sajmovi prate razvoj privrede i onako kako nam se država razvija, tako polako se i sajmovi menjaju. Sajma turizma koji je recimo prošle godine potpuno drugačiji u odnosu na neki sajam turizma koji je bio pre 4-5 godina gde ne znamo ni da je postojao. Pogledajte sada kako to izgleda. Pogledajte prihode recimo turizma koji su preko milijardu evra i tako dalje. Što se tiče sajma građevinarstva, Srbija je imala puno problema u prethodnih 15-20 godina u oblasti građevinarstva. Od toga kako su se dobijale građevinske dozvole do toga da li su uopšte naše firme uspevale da rade. Mi danas imamo učešće građevinarstva u društvenom bruto proizvodu 5%. Kada je ova vlada formirana, ono je bilo ispod 4%. Naš cilj je da bude na nivou svih modernih i razvijenih država 7%. I sad to građanima može da znači ti procenti malo ili mnogo, ali suština je u tome da danas u sektoru građevinarstva 30.000 ljudi prima plate, da je to bilo gotovo duplo manje pre 5 godina i da direktno, dakle, indirektno je zaposleno najmanje 3 puta više radnika. I ono što je važno, kroz ovaj sajam se vidi, mi svake godine imamo porast međunarodnih i drugih izlagača, dakle, drugih kompanija koji dolaze na naš sajam da predstave sve ono što su do sad uradili. I još jedna vrlo važna stvar, jer ja mislim da bez toga ne možemo da idemo dalje, a to je što ćemo imati poseban deo sajma srednjoškolaca. Dakle, srednjoškolci će dolaziti i upoznavati se sa novim tehnologijama, sa svim onim što se radi u Evropi i svetu, dakle i u Srbiji, u oblasti građevinarstva. Jer mislim da bez novih tehnologija, obrazovanih ljudi, ne možemo da tom brzinom idemo dalje i mi se trudimo kao vlada da u tom smislu u to ulažemo. Tako da verujem da će biti uspešan sajam. Da li istina da ako stane građevinarstvo, nekako stala i država i da, recimo, američka administracija gleda samo koliko ima dizalica, toliko smo jaki kao država? Pa opet moramo da tako mere, da je to jedan od vaših parametara. Tačno, zato što moramo opet da se setimo ili treba da se setimo da je pre 5 godina samo u Beogradu bilo negde 30 kranova. Niste mogli da vidite da se išta gradi u Beogradu. Vi danas imate 500 gradilišta na teritoriji Republike Srbije. Pre 5 godina, znači, bilo je aktivnih negde oko 1000 gradilišta. Zamislite na cijeloj teritoriji Srbije toliko prelepih gradova, toliko prelepih predela. Imamo ispod 1000 gradilišta. Danas je to blizu 10.000. Jedan od razloga je bila vrlo visoka korupcija. Jedan od razloga je bilo što su se građevinske dozvole čekale godinama. Jedan od razloga je bilo što zbog toga investitori koji su dolazili, ne pričamo sad samo o stanogradnji, nego pričamo i o halama, fabrikama i tako dalje, nisu želeli da dođu u državu u kojoj nemaju uslove da mogu da naprave te hale. Stvari se menjaju. Nije tako kako je bilo pre 5 godina. Mi danas imamo elektronsko izdavanje građevinskih dozvola. Ceo svet poštuje to što ova vlada radi. Imamo političku stabilnost koja je jednako važna, dakle, kao i sami uslovi poslovanja, i to se vidi po fabrikama i svemu onome što ova vlada otvara, i mislim da je to nekako zamajac, dakle, privrede, jer građevinarstvo vuče sa sobom i mašinogradnju i sve druge vrste industrija, mala i srednja preduzeća koje prave neke delove za razne stvari, kao isto tako i, naravno, velika preduzeća. Ali da li mi imamo danas građevinsku operativu koja može da odgovori svim zadacima kako u niskogradnji, tako i u visokogradnji? A to spitam zato što se sećam jedne vaše izjave gde vi urađene, recimo, jedna deonica puta i onda vi tamo vidite i kritikujete
privatnika koji nije uradio recimo parking prostor ili neki drugi prostor pored puta koje je trebalo da se uradi. Dakle, da li smo mi mentalno se promenili na najpozitivniji mogući način da shvatimo ovo što pričamo? Mi se menjamo, negde je to brže, negde je to manje brzo, znači ima problema, ali ja mislim da je posao države i to je ono što radi ova vlada Srbije i ovo ministarstvo, da stvori uslove da kompanije mogu da rade. Ima problema i sa domaćim i sa stranim kompanijama. Dakle, da ne bude zabune sada da ćemo samo reći ima problem s domaćim. Drugo, ne treba zaboraviti, domaće građevinarstvo i domaće kompanije su zaista prethodnih 15 godina, 2000. godine, sjetite se 2003. 4. 5. i sve ono što se dešavalo u građevinskim kompanijama, pretrpela, ja bih rekla, tsunami, ako govorimo o građevinarstvu. I ovo sada polako dizanje tih građevinskih kompanija nije jednostavno. Naše je da stvorimo uslove. Naše je da kažemo, znate, građevinari svi, pripremite se, udružujte se, jer u ovoj zemlji, u ovoj godini, 2017. država je obezbedila poslove vredne 970 miliona evra. Znači, to je novac iz svih projekata koje radimo, koje mogu da potroše, dakle, da zaključe domaće građevinske kompanije. Ja mislim da je to ogroman novac, a naše kompanije moraju da se udružuju i uvek vremenom, kako se pojavljuje tržište i kako to tržište funkcioniše, one koje su dobre opstaju. A da li i ova kiša koja napolju sada i sneg gore na severu Srbije može da bude tsunami za građevinare? Da li su negde stali radovi? To vas pitam zato što, evo, vidim saopštenje Automoto Saveza Srbije, sada saobraćaj za šlepere kamione sa prikolicom zbog snega na kolovozu, obustavljen je preko Zlatibora. Tako je, ja mislim da tako i treba da bude. Mnogo je važnije da sačuvamo pre svega života. Ja ću vas podsjetiti da pre nekoliko meseci, kada smo imali februar mesec, kada je bila zima, mi smo zaustavljali saobraćaj na trenutak na autoputu, ne zato što on nije, što autoput nije čišćen. On je čišćen 24 sata i to smo proveravali, to je zaista tako, nego jednostavno postoji ona, nažalost, naše ponašanje, a to je da se polazi sa letnjim gumama i tako dalje. Znači, građevinari, ako govorimo o kompanijama koje grade puteve, ne mogu da grade put ili zemljene radove da izvode kada pada kiša ili sneg. Sigurno je da sada to ne mogu da rade, ali s druge strane mogu da rade pripremne radove i da čekamo, naravno se nadamo, sledeće nedelje već lepše vreme. Na vaše insistiranje, nova naplatna stanica Beograda otvorena je pre uskršnjih praznika da bi se sprečile gužve. Da li je već položila ispit? Pa ja mislim da jeste. Ove godine je za uskršnje praznike prošlo 20.000 vozila više nego prošle godine, za uskršnje praznike. Prošle godine je uskrs padao za 1. maj. Dakle, 20.000 vozila više. Ali ono što je nama važno i zašto smo radili ovakvu naplatnu rampu u Beograd, to je da je čekanje prošle godine bilo između 60 i 90 minuta. Znaju to ljudi koji su prošle godine čekali u redovima. Ove godine na naplatnoj stanici Beograd čekanje bilo između 5 do 10 minuta. Još oni koji su imali elektronski i koriste elektronski način plaćanja putarine, budući da 7 traka je za takav način plaćanja, oni su, rekla bih, prolazili odmah i nisu čekali ništa. I mislim da je to mnogo važno. Važno je da na koridoru 10 budemo moderni i opremljeni. Za nas nema važnijeg koridora koji donosi Srbiji pare. Dakle, koridor 10 treba Srbiji da donese pare od tranzita, od toga da će investitori pored koridora da otvaraju svoje hale ili kompanije, a mi moramo da budemo kao država tu, odnosno Putevi Srbije, da obezbede sve te uslove, dakle da ima, naravno, naplatna stanica koja je efikasna i ima propusnu moć veću, granični prelazi koji su uređeni, mesta za punjenje električnih vozila, jer ona svuda postoje u Evropi, moraju da postoje i kroz Srbiju. Znači, da opremimo autoput sa SOS telefonima, sa onim što takođe postoji svuda, i da kažemo da, to je koridor 10, najbrži put između koji povezuje sever i jug, istok i zapad. Ali dileri kažu da oni čekaju upravo od vas, od vlade Srbije, nekakvu početnu, nekakav signal dobre volje kada su vozila na struju u pitanju da date neku subvenciju. Da li se o tome razmišlja? To postoji svuda u svetu, vi to znate. Pa, pošto je to za nas gotovo novitet, moram da priznam, jer toga nema na našim putevima. Budući da smo mi svesni da želimo da imamo moderan autoput, mi razgovaramo sa Ministarstvom financija i privrede oko toga i mi ćemo se potruditi, dakle, da predložimo i da zajedno sa ova dva ministarstva damo određeni predlog, ali za sve one koji prolaze kroz Srbiju mi moramo da imamo mesta gde će oni moći da pune svoje automobile
električnom energijom, jer zamislite sad neko ko ima automobilni električni pogon i sad želi da prođe koridorom 10, jer je to brži koridor u odnosu na svaki oko nas. Dakle, putovanje preko Bugarske i Rumunije za 100 km duže nego preko Srbije. Sada kad imamo koridor 10, pa zašto bi neko išao kroz neku drugu državu? Znači, ta mesta biti na pumpama, dakle, neko logično ili tačno, gde? Biće, onog trenutka kada se ulazi na granicama, tačno će biti obeleženo i davaće se informacije o tome gde će biti ta mesta. I mi ćemo se potruditi do letnje sezone, dakle, pored besplatnog Wi-Fi-a, koji smo već najavili, da obezbedimo gde bi mogla da budu ta mesta. Neka krenemo čak i sa jednim, jer do sad to nismo radili, moramo da vidimo. Pokrenuli smo sve procedure od toga da vidimo da li je potrebno eventualno nešto podzakonski rešiti i tako dalje, ali mi ćemo to imati i to je za Srbiju bitno. A što se tiče naših ljudi koji žele da koriste automobile na električni pogon, vodimo već razgovore sa dva ministarstva i izaći ćemo sa predlogom vezano za to. Šta se još čeka? Da li je nekako vlast sada, država, vlada, kako god, u nekom vakumu, jer se čeka, prvo imamo inauguraciju novog predsednika, čeka se ko će biti novi predsednik vlade. Mi radimo naš posao. Čeka se da li će biti novi kabinet, u isto vreme imamo proteste na ulicama protiv vas. Danas Skupština počinje sa radom, oni koji ne poštuju to što vi radite, kažu tek danas počinje Skupština sa radom. Dakle, u celoj toj atmosferi, kako funkcioniše Srbija? Pa ja mislim da poštovanje toga šta vlada Republike Srbije radi su pokazali građani na izborima i to predsjedničkim izborima, koji ja mislim da su bili pre dve nedelje. I naš kandidat Aleksandar Vučić je dobio 2 miliona glasova više od prvog sledećeg kandidata. I ja mislim da je to dovoljno jasno zašto su građani glasali. Dakle, građani su pre svega glasali za mir, za političku stabilnost, glasali su za rad, glasali su za red, glasali su za prosperitet ekonomski, zato što smo svi svesni da u regionu nije jednostavna situacija i da nama treba Srbija koja je mirna, koja je stabilna i koja može da se razvija. Svi oni koji trenutno, vi kažete, demonstriraju protiv nas, oni demonstriraju protiv izbornih rezultata, protiv onoga što je ustavom ove Srbije regulisano. Ustavom naše zemlje zna se kako se bira predsednik, on se bira na izborima, kako se bira vlada, kako se bira parlament. Naravno da svi mogu da izraze svoje mišljenje i da protestuju i tako dalje, ali je red pogledati ono što se zovu zvanični rezultati od svih institucija koje postoje. Naravno, demokratsko smo društvo, svako iznosi svoje mišljenje, manjina po meni takođe, pored toga što iznosi svoje mišljenje, treba da poštuju odluku većine i sve dok je to mirno i dok ne ugrožava živote ljudi, to je tako kako jeste, mi smo odgovorna vlada i odgovorna država, ali isto tako nije jednostavno ni građanima Beograda ili bilo kog drugog grada kada se zatvore ulice i kada oni praktično ne mogu po nekoliko sati da dođu s jednog kraja na drugi kraj. Mi smo svi, imamo porodice, imamo decu, radimo na nekim poslovima. Znači, treba voditi račun o tome. Jedno vaše izdvojeno mišljenje danas je u jednom od tabloida. Ovo je Kurir, nema ga nigde više, a to je potpredsednica vlade, spustila ministra, kako ovde piše, Zorana Vuline, M si mali, M ništa ne znaš. O čemu se radi? Kako ste... Prvo to uopšte, mislim, naslovi se očito prave na način na koji se prave. To bi bilo jako uvredljivo da sam ja tako nešto rekla svom kolegi sa kojim sedim u vladi. Bila je reakcija vezano za ideju oko toga da se smeni rukovodstvo Radio televizije Srbije. Nisam veliki fan prvog programa, uglavnom gledam drugi, ali činjenica, i to su tražili između ostalog i demonstranti koje smo pominjali, da se rukovodstvo Radio televizije Srbije, da ga smenjuje pre svega upravni odbor, a da to nije vlada Republike Srbije. Dakle, i čak i za mnogi od onih raznih zahteva koji demonstranti daju, za sve to su nadležne uglavnom neke druge institucije, a ne vlada Republike Srbije. I meni je drago takođe da danas počinje parlament, da počinje Skupština, to je mesto gde se ukrštaju različita mišljenja i onih koji predstavljaju vladajuću koaliciju i onih koji to nisu ili to žele da budu, ali isto tako mislim da ne treba zaboraviti da oni koji se danas recimo nalaze u parlamentu i predstavljaju opoziciju su na primjer na predsjedničkim izborima dobili i ispod 1%, mi imamo jednog od pokret koji je dobio ispod 1%, nalazi se u parlamentu, dakle, sa nekih 5%.
10% u trenutku kad su bili parlamentarni izbori i da tako ovaj, bih rekla da jeste parlament mesto gde može da se razgovara o takvim stvarima. Da. Ali mi kao javnost i dalje ne možemo da verujemo da vi kao vlada, ministri ili bar u vašim kabinetima se ne govori o tome ko će biti novi predsednik vlade, iako smo čuli zvaničan stav da budući predsednik države, on je rekao da ima 2 ili 3 imena i da razmišlja o tome. Spekuliše se u javnosti da će neko od vas mlađih biti novi... Hvala vam za to, mlađi. Novi premijer, dobro. Hvala za to, mlađi. Ovaj, pa, verovali li ne, zaista se ne zna. I, mislim, ne verujem da bi bilo ko sad znao, pa sad neće da vam kaže. Ali mislim da svako od nas pre svega radi svoj posao. Vi ste pitali jednog trenutka da li je vlada u vakumu. Ne, vlada radi svoj posao. Ja danas imam sajam građevinarstva i još milion drugih obaveza. Dakle, mi radimo naš posao jer tačno zna svako od ministara šta je njegov delokrug rada i njegov resor i nikada nismo ni dozvolili da jednog jedinog trenutka vlada ne funkcioniše. I ovo je vlada koja ne radi 8 časova, nego ovo je vlada koja zaista jeste vlada Srbije koja radi non stop u određenom poslu. Što se tiče mesta premijera, ja stvarno mislim da je Aleksandar Vučić čovek koji treba da razgovori, da predloži i on je taj koji predlaže, dakle, ko će biti pre svega predsednik vlade, sledeći predsednik vlade. I mislim da takođe mediji nisu mesto gde o tome nešto treba da se priča. A vi o tome niste razgovarali na nekim zapravim sednicama? Ne, nismo o tome razgovarali. I drugo, mislim da nekako ja i ne volim, ne želim da učestvujem u tim pričama da se preko novina šalju poruke ko kakvog premijera hoće, neće, da li je neko sebe kandidovao ili samo kandidovao i tako dalje. Šta hoćete kažete? Da neko, možda ko želi to mesto, šalje poruku preko novina? Pa uvek toga ima i uvek je toga bilo. Svi smo mi prolazili kroz novine u raznoraznim situacijama, setite se i predsjedničke kampanje i svih drugih stvari. Ja mislim da tačno treba vrlo odgovorno, polako, izdvojiti određena imena ili ime i mislim da predsednik, izabrani predsednik Republike Srbije će u određenom trenutku sesti s ljudima i to dogovarati. Šta ćete reći građevinarima, evo, upravo ovog prepodneva na sajmu za govornicom, oni očekuju važne poruke od vas? Pa poruka je da Srbija jeste već postala i da će sigurno postati i dalje jedno veliko gradilište, a na nama kao državi da radimo prvo zajedno sa građevinarima i da stvorimo ono što sam rekla, uslove. 1 milijardu evra, ponavljam, je vrednost poslova koju domaći građevinari u ovoj godini mogu da iskoriste nas, dakle, u sektoru građevinarstva, bilo da pričamo o niskogradnji ili da pričamo o visokogradnji. Vreme je takođe da mi smo to nekako stidljivo radili, ali mislim da ćemo to sad raditi mnogo više, a to je da na teritoriji cele Srbije se grade stanovi, zato što je to dobro, pre svega, i pre svega postoji velika tražnja za stanovima, rađene su mnoge analize i ja mislim da je to ono što nas čeka u nekom narednom periodu. Puno hvala što ste bili gošća. Hvala vama. Kako je najavljeno, javno preduzeće Beograd put će ponovo izvoditi radove u ulici Ljutice Bogdana i zatvoriti